Putin u Srbiji u januaru, najavio ruski ambasador Aleksandar Čeporin. Otkriven spomenik gvozdenom puku, pokornost pred onima koji su nas učinili nepokorenima. Sutra ujutru moguća magla, najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Čeporinom, koji mu je preneo predlog predsednika Vladimira Putina da poseti našu zemlju u januaru. Vučić je rekao da je za Srbiju izuzetna čast da ponovo ugosti predsednika Putina i da će Beograd pokazati svu širinu srpskog gostoprimstva. Sa ambasadorom Čeporinom je dogovoreno da odmah počnu pripreme za dolazak ruskog predsednika u Beograd, kako bi poseta potvrdila tradicionalno prijateljstvo dveju zemalja i bratstvo dva naroda. Tim povodom je najavljeno da će uskoro biti održana sednica Mešovitog međuvladinog komiteta za saradnju, kako bi se pripremili konkretni zajednički projekti u oblasti ekonomske saradnje, a u interesu povećanja trgovinske razmene između Srbije i Rusije i njihovog ekonomskog napretka. Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je predstavnicima privremenih institucija u Prištini da prestanu da pričaju o Preševu, Bujanovcu i Medveđi i da se okanu centralne Srbije, ali i istakla da treba da se razgovara o tome da li možemo da dođemo do kompromisa koji bi obezbedio dugoročnu normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Premijerka je time odgovorila na tvrdnju kosovskog predsednika Hašima Tačija da je dobio podršku predsednika Francuske Emanuela Makrona da Beograd i Priština što pre postignu obavezujući sporazum sa realnom mogućnošću korekcije granica, što podrazumeva pripajanje Preševa, Medveđe i Bujanovca teritoriji Kosova. Tokom državne ceremonije koju je predvodila premijerka Ana Brnabić u Prokuplju, koji obeležava 100 godina od oslobađanja u Prvom svetskom ratu, otkriven je spomenik drugom pešadijskom puku, poznatijem po nazivu Gvozdeni. Reč je o puku srpske vojske koji je u istoriju ušao zbog junaštva kojim je zadivio i mnoge savezničke vojske i njihove vojskovođe, vlade i narode. Premijerka Ana Brnabić je tokom ceremonije rekla da su pred ludim železnim pukom, kako su ga zvali neprijatelji, mnogi bežali. Navela je da taj puk predstavlja gvožđe i čelik naše slobode i da je reč o najodlikovanijoj zastavi od svih koje su se vijorile Srbijom. Srbija vode pripremile su detaljan plan hvatanja naftne mrlje koja se pojavila na Savi posle eksplozije u rafineriji u Bosanskom Brodu, ako bude ušla u Srbiju, izjavio je danas direktor tog javnog preduzeća Goran Puzović. Za sada se ipak ne očekuje da naftna mrlja uđe u našu zemlju, rekao je Puzović za Tanjug i naveo da sve nadležne službe i inspekcije prate situaciju i da su obučeni ljudi spremni u svakom trenutku da reaguju kako bi se sprečilo zagađenje. Broj poginulih u razornom uraganu Michael, koji je pogodio Floridu, Džordžiju, Severnu Karolinu i Virginiju, porastao je na 12. Zvaničnici strahuju da će broj verovatno rasti. Spasilačke ekipe koje koriste tešku mehanizaciju nastavljaju napore na raščišćavanju ruševina i haosa koji je uragan ostavio za sobom, prenosi Reuters. Uragan Michael oslabio je, ali je nastavio da se kreće preko Atlantskog okeana severoistočno od Virginije, saopštio je Nacionalni centar za uragane. Sutra ujutru po kotlinama i visoravnima jugozapadne i južne Srbije mestimično magla. Tokom dana sunčano i toplo, vetar slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 12, najviša dnevno od 20 do 25 stepeni. U Beogradu jutarnja 12, maksimalna dnevna 23 stepena. Više informacija o ovim i ostalim vestima iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bektvnews.com.